subotu od 19:30 i 30 minuta očekuje nas jedna prava derbi utakmica, da kažem. Ekipa Leskovca je dobro selektirana ekipa, je dobro na svim pozicijama. Njihovo stanje na tabeli ne pokazuje pravu sliku njihove igre, oni su mnogo kvalitetniji nego što pokazuje stanje na tabeli. Mi smo u prvoj utakmici ubedljivo izgubili njih, na kraju ubedljivo 11 poena, tako da je to jedna od ekipa koja nas je pobedila, da kažem, više od 5-6 poena koje smo obično gubili. Imaju dva dobra centra, Ilića i Grujića koji je došao, odlično playmaker Stanisavljevića. Imaju dosta igru ispred koša, unutrašnju igru koja može da nam bude veoma veliki problem, kao što je bilo u prvoj utakmici, gde mi kugurimo malo sad na tim pozicijama i dosta pick and roll-a kod njih, tako da im je to prvi zadatak da zustavimo njihovu pick and roll igru, unutrašnju igru, ili da ih stavimo, da kažem, ja kao što ja kažem, da se igramo malo 5 na 5, gde smo mi sigurno kvalitetni, da ubrzamo kad možemo i nadamo se pobeći. Mi smo, da kažem, sad svi spremni, to je prošlo vreme za nas, malo smo bili u padu forme, nisam bio zadovoljan zadnjom utakmicom protiv Konstantina koji smo pobedili, ali smo loše igrali, tako da smo ove nedelje dosta trenirali na tim elementima gde smo bili slabi, tako da ćemo da pokažemo pravo naše lice u subotu.